Pressing. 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 10 časova, dragi slušalci, i 4 minuta. Kasnimo 4 minuta, ali ćemo to nadoknaditi, naravno. Dakle, najavili smo, nastavljamo tu seriju razgovora. Juče je naš gost bio gospodin Radovan Nikolić, direktor javnog preduzeća Toplana. Danas je u našem studiju gospodin Boban Tolić, direktor javnog komunalnog preduzeća Komunalno. Sutra će biti najverovatnije, još uvek nije potvrđeno, Zoran Nikolić, direktor vodovoda i kanalizacije. Sutra je trebalo Nena Đorđević, ali je u nekim poslovima, putuje za Beograd. U petak će biti Zoran Stanković, direktor javnog preduzeća Region Deponija. Od ponedeljka Branislav Kostić, direkcija, i tako dalje, i tako dalje. Naime, želimo da zadrmu sve oblasti, da vam omogućimo da imate sve informacije, i ono što je suština našeg rada je da vam šaljemo informaciju, a drugi neka pametuju i neka pokušavaju na druge načine da gledaju na život, to je njihova stvar. Gospodin Boban Tolić je ovde u studiju, dobro jutro. Dobro jutro. More, dobro jutro. Ili već dobar dan. Dobar dan. Ja obično na samom početku svoje sagovornike pitam za ono što je jutros bilo vruće, aktuelno, kada se došli ova kiša, ne znam koliko vam sad pogoduje, koliko ne pogoduje, s obzirom da je većina vaših radova na polju, ali jedno vreme ove kiše bile su blagotvorne. Dakle, šta je jutros bilo interesantno što se dogodilo u kabinetu direktora? Pa mi nismo imali jutros neke veće aktivnosti, dakle, kiša nam definitivno ne odgovara. Više ne odgovara. Tako je, bilo je to, imalo je ta majska kiša, je kao, eto, blagodetna. Dobar ko majska kiša. Jeste, imala je svoj pozitivni efekat, već sada je šteta i smetnja. Dakle, mi imamo trenutno velikih problema sa košenjem trave, imamo velike travnate površine i kiša nam je uvek problem. Dakle, kad pada kiša, mi ne možemo raditi na travnjacima, ne možemo kositi, ne možemo raditi bukvalno ništa, i to nam je problem. To je malo problem je s održavanjem gradskih stadiona još na takvom vremenu kišnom, kada se odigra utakmica, onda se stadion još više naruži, ali definitivno nam ne odgovara ta kiša. Sada se čak najavljuju i velike količine, pa su mogući neke poplave, daleko bilo, pa ćemo videti to danas i sutra šta će se dešavati, ali dakle nije bilo danas pogodno za poslove. Inače smo juče u popodnevnim časovima dobili 45 žičanih kontejnera je stiglo, pa smo to od jutra se malo radovali i pogledali. U redu su, dakle, firma iz Niša preko javnih nabavki, tako da je to bilo, eto, interesantno. Pre nego da krenemo u emisiju, stigla nam je i nova kosačica, 300.000, dakle, eto, da ojačamo, da povećamo broj kosačica, da se nekako izborimo sa tom travom. To su dve lepe stvari od jutros. Kontejneri su, treba da stigne 90, dakle sada je stigla jedna polovina, za nekih 20 dana će još pola. To su ovi za plastiku. To je negde oko 800.000, da. Vi investirate vaše. Tako, da, sve investicije su naše i to je to. Da. Dobro, sad od vas očekujem, ja sam ovde napisao program za ovu godinu generalno. Dakle, vi svake godine pravite program kojim kandidujete kod odbornika, oni kažu ovo može, ovo ne može i tako dalje. Šta je suštinski eventualno novo, drugačije u odnosu recimo na prošlogodišnji program? Da ne nabrajamo sve, jer kad čovjek prođe gradom, onda vidi gde je sve komunalac i šta sve komunalac radi. Da, otprilike komunalac radi, i to pominjemo često, i eto da pomenemo opet da nam to najzad uđe do razuma baš. Komunalac radi otprilike sve što je na površini zemlje, dakle skoro sve radimo mi, pa čak i one poslove za koje nismo direktno zaduženi kroz program, ljudi smatraju da to trebamo raditi mi, pa nas i zbog toga prozivaju, zovu, traže da se nešto uradi i tako dalje. O trotoar ste ovde napravili pre neki dan. Da, to smo radili, eto, bilo je onako ružno, pa smo želeli da to malo ulepšamo i da taj travnjak zatvorimo. To se više koristilo kao parking nego li kao travnjak, tako da smo to uradili, eto, onako, imali smo slobodnog vremena, pa smo to uradili. Nije nam to normalno deo programa.
Ja sam prilikom konkursa za prošle godine za izbor direktora dao neki četvorogodišnji plan i to će nam biti, dakle mi smo i pre toga imali naše dugoročne neke planove tih 10-12 godina i stalna naša težnja je da podignemo kvalitet naših usluga, to je pitanje da li ćemo u narednom periodu više moći, jer smo već negde blizu onog nekog maksimuma koji mi možemo da pružimo. Tu je svakako zanavljanje mehanizacije, rad na boljoj organizaciji, na usavršavanju i tako dalje. Dakle, to su neki opšti ciljevi koje mi imamo i koji su i zadati sada za ovaj četvorogodišnji period. Jedan deo će se od toga raditi u ovoj godini. Dakle, tu je za ovu godinu i valjda će to biti kraj, cilj da uđemo još u neka sela, dakle da proširimo našu delatnost, da dođemo do te pokrivenosti cele teritorije sa nekih 95%, što je dobro i što je retkost u Srbiji, da nivo higijene bude što bolji. Dobili smo krajem prošle godine još jednu čistilicu, dakle ona će tek ove godine ući u funkciju. Nadam se da će to povećati o tom parku ćemo, čistoću. O tom parku ćemo malo kasnije da, kažem, da, da nije, okvirno govorimo, sada ali da, kažem, da izvučete one karakteristične. Koji su nam ciljevi i šta je važno. Dakle, da. To je cilj. Svakako da to ne možemo ostvariti bez te tehnike mehanizacije. I to su ciljevi koji moraju biti stalno pred nama i mi to radimo već, kažem, u tih proteklih 12, 13, 14 već godina. Dakle, stalno podizanje tog nivoa usluga. Ja sam ubeđen da smo podigli nivo usluga i da je higijena i lepota grada na nekom većem nivou, a sve se to može dešavati jedino kroz novu tehniku, novu mehanizaciju, pa je zato, pominjem, i to jeste... Da. Stalni neki naš cilj, radi se o vrlo skupim mašinama, dakle nije to tako jednostavno pa vi to kažete i onda to kupite, radi se o vrlo skupim mašinama, dakle jedan auto smećer je 10-12 miliona, ta autočistilica je 11 i po skoro 12 miliona, dakle radi se o skupim mašinama i to je bio cilj da svakako u ovoj godini uradimo još neki park, da probamo da parkove, mi ih imamo, ono prva, druga, treća zona, da stalno onu drugu zonu prebacujemo, da stalno ono idemo ligu više kao radnički. Da, da druga zona prebacuje Da nam parkovi iz druge zone upadnu u prvu zonu, treća u drugu, da to izgleda lepše, jer je velika razlika u održavanju, dakle u načinu na koji se parkovi tretiraju i... To je takođe cilj da to bude. Da. Još jedno pitanje u okviru ovog uvoda, da tako kažem. Vi ste kandidovali svoj program koji je dobio prolaz, da li u 100%, da tako kažem, okviru vašem, da li su odbornici rekli ne, ovo nećemo da platimo ili je opštinsko veće nešto prigovorilo. Koliko to sve ukupno košta s obzirom da vi jedan deo toga, da tako kažem, ostvarujete na takav način, a ima dosta toga što direktno sami svojim radom, radom vaših radnika i mehanizacije možete dostati. Da, ja sam upravo koliko donio, je težak program? Ja sam upravo donio taj program koji upravo je bio na skupštini, pa tu imam i ono zapisana radni delovi. Pitanja koja su odbornici imali. Niko u programu, iz programa ništa nije izbacio, dakle nema ni potrebe. Znači dobro ste planirali. Da, svakako ima se tu i puno iskustva i puno naše želje da se što više uradi, nekad zafale pare ili pa se nešto iz programa izbaci, ali kažem, ništa iz toga nije izbačeno. Možda bi trebalo da se još nešto doda, međutim, opet sve to šta će se raditi diktira količina para koju imamo. Mi često uradimo i nešto više van tih sredstava, ali je otprilike to što mi zadamo, odbornici prihvate i mislim da su svi zadovoljni tim našim planiranjem i tim našim programom i uopšte našim poslom, ali
Znate, u politici uvijek postoji opozicija, pa čisto iz tog razloga što ste vi u opoziciji, pa morate nešto da, da kažete, da bude neka, neka kritika. Inači, dobre, ja, ja sam stvarno zadovoljan, zadovoljan i, i, i načinom na koji radimo i obimom posla koji imamo, a imamo ogroman, ogroman posao. Pričali smo o onih 8-9 komunalnih delatnosti. Puno je to tu posla, imamo sve manje radnika, dakle imamo odlaske u penziju, imamo smrtne slučajeve, broj radnika se smanjuje, obaveze uvećavaju, imamo tu zabranu upošljavanja, tako da ima tu puno problema, nije, nije to tako lako i jednostavno. O tome ćemo svitati posebno za kadrovske probleme. Sve to što opština plati, ovaj, preko budžeta, odnosno građani plate preko opštine, odnosno preko budžeta, je nekih 70 miliona, što je od 240 miliona, dakle, koliko realizujete? 30%, nešto i manje od, od 30%. I ja sam i tamo govorio odbornicima, dakle, ne deremo mi budžet, niti smo mi budžetska firma, mi jesmo korisnici budžeta, isto toliko koliko i... Vi činite usluge. Svaka prodavnica gde kupi opština nešto. Dakle, mi radimo po programu, radimo puno poslova koji se plaćaju. Dakle, mi nemamo subvencija, kao što imaju mnoga javna preduzeća, pa vam opština kupi kamion ili vam kupi autočistilicu ili, ili nešto od opreme. Dakle, mi to nemamo. Dakle, 70 miliona ide od opština, 170 miliona se... Vi ostvarujete. Ostvaruje od, od trećih lica, od privrede, od građana, a otprilike pola radnika radi na jednim poslovima, pola na drugim. Dakle, 70 i 170 je ogromna razlika, tako da smo mi prema budžetu vrlo, vrlo korektni, imamo odličnu saradnju, razumevanje, nismo ni mi ti koji bi želeli eto da sad dobijemo što više pare iz budžeta, i moja je i naša je želja da se sa parama iz budžeta radi što više posla, pa je što manje ode za komunalac, ostaće za, za neke druge poslove. Nama je važno da mi sa svim našim prihodima iskažemo pozitivno poslovanje, da imamo dovoljno para da radimo sve te investicije, da imamo tekuću likvidnost, da normalno podelimo platu, i kada sve to tako iskreiramo, onda je tih 70 miliona dovoljno. Sigurno da bi nama bilo lakše da je 90 miliona, iskazali bi možda i veću dobit, možda nešto više radili, ali u svakom slučaju mi se sa, sa ljudima iz opštine vrlo dobro dogovaramo. Mislim da veliko razumevanje ima već i, i opozicija, koja, kažem, eto, mora da, da nešto kaže čisto zbog toga što ste sa one druge strane. Mada ja stalno govorim da javna preduzeća ne bi trebalo da budu u tom političkom krugu, pa da tu ima pozicije i opozicije. Kada su u pitanju javna preduzeća, trebalo bi da svi vodimo računa. I ja sam nekoliko puta i govorio u Skupštini da su javna preduzeća obaveza i pozicije i opozicije, i podjednaka odgovornost, bez obzira što ste u poziciji, imate također odgovornost da se odlukama koje ćete donositi ili, ili predlagati ili govorom koji ćete održati, da ne utičete na, na, na rad javnih preduzeća u onom negativnom smislu. Zna se tamo ponekad da se čuju neke stvari koje loše odjekuju u ušima naših građana i mogu da, da naprave neku smeću. Ali da ne idemo dalje u, da, u tu priču. Dakle, program je prošao i mislim da je, da je realan i da je ostvario. Ja samo nisam rekao, nisam pozdravio i one koji nas prate preko portala, koji je veoma posećen, tako da u ovom trenutku, gospodine Toliću, mogu da nas prate u Australiji, Francuskoj, Nemačkoj i tako dalje, da im pozdravljamo sve naše gledalce i slušalce i da im kažemo da mogu da se jave na 320421 i 320422. Mogu da pišu e-mail plus radio010@gmail.com. Ima dosta pitanja, s obzirom da smo mi nekoliko dana najavljivali ovaj razgovor. Ono što me interesuje, završni račun je urađen, poznat. Mi smo o tome govorili u nekim razgovorima, ali
da još jednom ponovimo, brojna javna preduzeća po Srbiji posluju negativno, o tome se dosta govori, o tome ima i političkih ocena. To nam je trenutno najveći problem, evo, pratite pa, da, pa ćete vidjeti to. Najveći problem u ovom trenutku su javna preduzeća. Ona prave taj deficit u budžetu Srbije. Tu je ta milijarda i po ili dve milijarde eura koji fale. I to je to. Tu je broj jedan Srbija gasa preko milijardu dinara, eura, i mi tih problema ovde nemamo. I mi smo ovde mali pa da govorimo o našim rezultatima. Dakle, prošla godina finansijski kako je prošla? Da, pa prošlo je odlično, kako je krizna i ona i sve one prethodne. Mi smo imali uspešnu godinu, ostvarili dobit od 6,5 miliona, ja mislim da je bilo, svakako preko 6 miliona. Normalno platit ćemo porez državna na dobit, pomoći i državu. Sad se priča o tome, ajde to da vas pitam, s obzirom da ste vi potpuno u toku s tom materijom, da eventualno jedan deo dobiti javna preduzeća vraćaju u lokalnoj samoupravi, odnosno vraćaju u budžet narodu. Jesu o tome govori ovde? Da, mislim, ajde malo da raspravimo o tim javnim preduzećima. Slušaju ljudi puno, a puno političara o tome govori, a nisu baš upoznati sa radom. Ja se izvinjavam, možda su oni bolji političari od mene, ali ja javna preduzeća znam bolje od njih. Dakle, vi možete preko cene koju vi određujete, za republička preduzeća Vlada Republike Srbije, za naša javna preduzeća odbornici. Dakle, vi možete preko cene koju ćete uvećati, je normalno da dozvolite da se ostvari velika dobit. I obično se to dešava kada stranci, bar za sad stranci, privatnici uzimaju naša javna preduzeća, pre svega mislim za našu komunalnu delatnost. Prvo što rade, oni uvećaju cenu za 40-50%. Da. Da bi ostvarili dobit, jer su oni kupujući to preduzeće uložili 2, 3 ili 5 miliona eura, već koliko nešto vredi. Dakle, oni moraju u svoj plan rashoda da stave i taj trošak koji su imali, pa moraju još nešto da zarade jer su uložili pare, i tu dolazi do tog velikog rasta. Dakle, to se može i raditi i sada kod javnih preduzeća. Dakle, ako vi date enormno visoku cenu, vi možete ostvarivati veliku jasno dobit. A i, pa kao vraćate posle nešto, a vi ste naduvali cenu. I ta sredstva vraćati budžetu, dakle, opet na neki način po drugi put oporezujete građane Pirota ili građane Srbije. Dakle, ja mislim da taj koncept nije dobar. Javna preduzeća trebaju da rade na ekonomskim principima. Dakle, ne možete dozvoliti ono što se desilo u Srbija gasu, da prodajete gas po nižoj ceni nego li što ste ga nabavljali, pa onda napravite milijardu eura gubitka. Dakle, ne može se ni to, a nije korektno ni ovo, da se sa povećanjem cena dolazi do velike dobiti. Dakle, treba se tu naći ona prava mera da možete da funkcionišete, da ostvarite dobit, da to nije prevelika dobit, da možete da investirate, da imate solidnu tekuću likvidnost, otprilike nešto što se dešava u komunalcu. I ja bi, da sam u mogućnosti da to gore nekome kažem, rekao upravo to, da se treba da posluje na način otprilike kao što posluje naš komunalac, sa dosta investicija, sa podizanjem nivoa usluga. Dobro li to naši poslanici iz okruga mogu da prenesu? Sa praćenjem svetskih nekih trendova. Dakle, mi ćemo posle govoriti da mi već idemo i u sakupljanje sekundarnih sirovina. O tome ćemo posle, da. I tako dalje. Dakle, pratimo mi puno toga. Dakle, to je otprilike priča sa javnim preduzećima. Normalno, uz sve to ide broj zapošljenih. Ako imate višak radne snage, vi više ne možete ostvariti dobit. U odnosu na prošlu godinu, sa nekom velikom cenom. Dakle, mi imamo, imali smo optimalan broj radnika, sad već mogu da kažem da imamo minimalni, posle odlaska i tih bioloških, dakle, biološkog onog namanjenja. Mi smo sada na 183 radnika, po programu je 193. Dakle, i to utiče mnogo na poslovanje preduzeća, i možda je problem javnih preduzeća zbog toga što imaju višak radne snage. Dakle, primalo se partijski, odluka. Primalo se, da, možda svakako, ja, svi znaju da sam deo jedne partije,
doduše sve manje u politici, ali mi taj problem nemamo, dakle nijednog trenutka nikad nisam dozvolio da se tako ljudi primaju. Pa dobro, ima tamo ljudi iz SPO-a, ima iz raznih stranaka, ko to već zna, da, ali šans. Sigurno nisu višak, sigurno nisu primljeni da bi sedeli zbog toga što eto, mi smo prijatelji. Dakle, sve što se primalo imalo je i tekako opravdanja da se primi. Mi imamo dobru strukturu radnika, imamo ljude koji vrlo dobro znaju svoj posao. I to nekako ide. I evo, kad bi to moglo da bude na republičkom nivou, kad bi Vučić ovo mogao da prepiše i da mu se to dešava u svim javnim preduzećima u Srbiji, ja mislim da bi on bio kad presrećan. Kad dođe u Pirot pa mu kažete. Tako, evo, ja sad kažem, kada bi mu se ovo dešavalo, bio bi verovatno presrećan kao što smo i mi. Da. Evo što me interesuje, vaš posao zavisi od sezone. Zimi imate jedne poslove, proleće je predivno, imate druge poslove. Leti teško da se radi, imate treće poslove, jesen četvrti i tako dalje. Ajmo malo ovaj kvartal da izvučemo šta je tu bilo posebno značajno. Ne moramo sve da nabrojimo, ali šta ste u ovom kvartalu, imali ste malo zime, pa smo imali mešavinu godišnjih doba različitih, tako da, vrlo malo ali ste zime, radili drugo. Zimska služba je vrlo malo radila, onda smo ranije krenuli sa radovima u zelenilu, pošto je bilo toplo vreme, mnogo toplije nego sad i mnogo, mnogo bolje za taj rad. Tako da smo mi tu vrlo rano uradili travnjake, sredili, zasadili taj cvetni rasad, bilo je tu dosta lala, bilo onog našeg cveća iz našeg rasadnika. Dakle, to je bilo u tom kvartalu nešto što je trebalo da bude za recimo ovo sadašnje vreme. Inače, mi imamo tu stalno zadate, dakle, ja često kažem da mi imamo jedan tisti posao sa 365 ponavljanja. Da, stalno se okreću. Nešto je konstanta, a u zavisno od sezone i od vremena dolazi do nekih pomeranja, do nekih dodatnih poslova, ali mi konstantno moramo da sakupimo smeće iz 1056 valjda već kontejnera, iz 1750 kanti, moramo da počistimo 360.000 metara kvadratnih ulica, u tom periodu dakle nije bilo pranje ulica, sada sezonski to dolazi pa je već krenulo to od nekog 15. aprila, dakle 110 ulica se tretira noću, dakle ide to pranje ulica. Ogromna količina smeća, dakle do sad smo negde na oko 6000 tona deponovnog smeća na deponiji. Sve to morate odraditi bez obzira na vreme, na kišu, sneg ili sunce. A onda u onim periodima letnjim, dakle tu možemo još doraditi neki park, sada smo završili onaj park, definitivno juče smo žurili da park, drugi ring, da bacimo seme trave, da bi ova kiša mu olakšala da to proklija i da taj travnjak već posle kiše za neki... Park, drugi ring, to je tamo... Da, pa to smo radili prošle godine, ostalo je bez trave. Od KLEO? Prema Želničkom mostu, to tu ili... Ne, ovo je prema Krupcu. Tamo, dakle, da, s one strane. Lepi trugo, nekih 1000 i nešto metara kvadratnih. Ispred rampe. Da, ispred rampe, tako da su to poslovi koje dodatno radimo. Završili smo, sredili smo malo depo, dakle, tu nam je vreme malo dozvolilo, pa smo dole nekih 13 kubika betona potrošili, pa smo malo zabetonirali. Malo ogradili depo za parking servis, dakle za ove automobile koje pokupimo, koji su nepropisno normalno parkirani, dakle to smo nešto sređivali i bilo je javnih nabavki, puno posla oko javnih nabavki, neki tenderi su prošli, nešto će tek da ide, dakle očekujemo to vozilo. Tu ćemo stanemo s obzirom da je moje sljedeće pitanje. Da, samo ću nešto da završimo. Očekujemo to vozilo koje će nam omogućiti onaj dalji posao za ovaj kvartal, dakle ulazak u onih 16 sela. Ali je to preduslov, pa ćemo to
kasno. Naša sljedeća tema su investicije. 19 minuta, dragi slušalci, do 11 časova o ovom projektu ćemo nešto kasnije pričati. Dakle, da ponovim, naš gost u emisiji Pressing danas je gospodin Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac. Ovaj naš razgovor možete pratiti i u direktnom video prenosu na našem portalu Plus Online. Gospodin Tolić, ajde malo sad još konkretnije, vi ste dodirivali u nekoliko navrata jer nekako je sve povezano jedno s drugim, ali da izdvojimo, da to bude kao mala tema, investicije su veoma važne, Komunalac ne stoji, veoma često nazovete da stiglo to, kupili smo to, bili smo skoro u vašim prostorijama u odnosu na ranije kada su bile straćare i kada su neuslovni prostori bili, sada je sve to, Boga mi, na nivou dostojno, da tako kažem, jedne firme koja već godinama ozbiljno radi. Dakle, o investicijama. Da, mi smo, ja moram opet eto, da se vratim malo unazad pa da vežem jedan period, jer da. Kažem, radi se stvarno o jednom kontinuitetu, o jednom dugoročnom razmišljanju, dakle još iz onog vremena se razmišljalo dugoročno, pa smo sada stigli do nekle, pa eto da. Stigli i dotle da bez toga nema ništa. Da sredimo i taj naš poslovni prostor, da ljudima koji tamo rade bude pristojno da tamo borave i da tamo rade, da ljudi koji dođu vide da se tu stvarno radi o ozbiljnoj firmi, sad nevezano to baš za naše ljude, ali imamo goste sa strane, dolaze razni partneri i baš kad vi kažete da ste dobra i uspešna firma, a onda kažete, pazite, nemojte tu stolicu, možda, evo vam ova, ta možda padne jer je ta od pre 50 godina. Dakle, hteli smo da taj prostor malo sredimo i zbog naših ljudi da imaju bolji ambijent za rad. I zbog onih koji dođu kod vas. I zbog toga, tako je, i da pokažemo da to stvarno jeste firma koja uspešno radi. Znate kako su mangupi ranije išli u privatni biznis, prve pare koje od negde uzmu, kupe Mercedes, pa se onda tako pokaže, evo kao ja sam biznis, vidiš, ja imam Mercedes. Tako da taj efekat je važan i mi smo hteli da eto, na kraju i to imamo, ali je ta investicija došla posle dugo, dugo vremena, posle puno investicija koje su nam svakako bile važnije jer su se ticale direktno našeg posla. Ali ste radili korak po korak, da, jedno da, za drugim. Upravo tako, dakle, ticalo se našeg posla i nam je bilo najvažnije da prvo obezbedimo kontejnere, autosmećare, kamione, vozila, ovakva i onakva, imamo mi razne vrste vozila, imamo, ja mislim, 13 maraka vozila, automobila i kamiona. Dakle, to je poprilično, preko 40 vozila u voznom parku i tako dalje. A imamo tim aktuelnim investicijama dakle, u posljednje vreme? Sve to išlo kroz ovo vreme i normalno da je za prošlu godinu bilo zaplanirano da se investira. Jeste i za ovu godinu, već smo i u ovom prvom kvartalu na to mislim izinvestirali neke stvari. Dakle, raspisali smo tu javnu nabavku za taj mali autosmećar koji nam je potreban. Stigli su evo ovi žičani kontejneri, za nekih desetak dana trebaju da stignu i kante za smeće, dakle to je ona ideja da od Radindola do naselja Đeram povučemo kontejnere da podelimo kante za smeće, pa da te kontejnere preuredimo, reparišemo upravo da. To. I da one koji su dobri postavimo. Mnogi su bahato slomljeni. Je... Da, jeste. Ali su mnogi dobri i mogu se popraviti, reparisati i da njih postavimo u selima. Kupili smo valjak za stadione, dakle za naše stadione. Milioni 200 hiljada, dakle nije to tako jeftino. Evo ta kosačica, sve su to stvari koje smo već uradili. Prvi kvartal je malo specifičan i manje se može raditi jer je Zakon o javnim nabavkama zahteva da bude usvojen program, pa iz programa proizilazi plan javnih nabavki, pa iz plana javnih nabavki kreće tu javne nabavke, pa kad imate veću javnu nabavku onda to traje poprilično, 30 do 45 dana mora da bude objavljeno, pa je onda 5 dana otvaranje, pa 5 dana rok žalbe, pa potpisivanje ugovora i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi smo sa tim autosmećarem krenuli krajem januara,
da bi eto on, pa je sada 60 dana rok isporuke, da bi on stigo ili on će stići negde u junu mjesecu. Tako da smo već dosta toga uradili, imamo još stvari koje trebamo raditi. E to sad me interesuje, šta planirate da nabavite koje trebamo raditi. U dogledno dakle, vreme? Da, trebamo nabaviti još jedan kamion kiper, pošto radimo sa Tigrom, sa Tiger Tiresom, i želimo da imamo još jedno vozilo, želimo da nekako pariramo Tigru, odnosno Tiresu, mislim da su oni svetska firma, da se kod njih sve zna ko šta radi, kako se radi, traže odgovornost, kvalitet. Pa smo, eto, zbog toga rešili da nabavimo još jedno vozilo, da nam se ne desi zastoj, da se jednostavno ne izbrukamo pred ozbiljnim ljudima. To će biti verovatno u trećem kvartalu, u drugom delu godine. Trebamo proširiti opet Jabarsko groblje, to je posao koji se radi maltene svake godine ili svake druge godine. Moramo izuzeti još jednu parcelu. Trebamo asfaltirati naše dvorište ili će to raditi fonda, mi ćemo raditi onaj park oko bazena. Vidjet ćemo, tu razdelimo koliko ste planirali za investicije. Dakle, da mi radimo onaj park, da ovo asfaltiranje radi fond iz svojih sredstava. Dakle, i ove godine će biti investicija od preko 200.000 eura, što je bilo i svih onih prethodnih, zato sam pominjao i one prethodne godine. Da. Dakle, nikad nismo bili ispod 200, 250.000, nekad je bilo i 400-500.000 eura kad smo radili ovo. Ovaj prostor ovde, pa onda onu robnu pijacu dole i tako dalje. Dakle, za taj neki desetogodišnji period, nešto više, ajde tih 12-13 godina, mi smo verovatno investirali oko možda i 5 miliona eura, što je strašno velika investicija za jednu firmu ovakvoga tipa, za jedno vreme koje živimo, sa puno ekonomskih, političkih i svih drugih problema, tako da sam ja zadovoljan i ono što je najvažnije, dakle, mi smo tim investiranjem naš vozni park, našu opremu doveli do jednog pristojnog nivoa, dakle, imam u ovom trenutku svu raspoloživu tehniku i mehanizaciju, možemo bez ikakvih problema da obavljamo naše posle. To je jedna od radnih jedinica, vozni park. Sad ću da tu dodirnem još jednu temu koju ste vi lično, ali i komunalac učestvovao, kad je u pitanju i vozni park i ljudstvo. Naime, Pirot je jedan od retkih gradova gde nije bilo poplava, jer se i na vreme radilo i vaša mehanizacija i vi kao deo jednog tima iz opštine ste bili stalno na licu mesta. Dakle, komunalac je u tim nekim dodatnim, da tako kažem, aktivnostima učestvovao, i vaši radnici i vaša mehanizacija, Rasnička reka, brojni kanali, Bistrica, Gradašnica i tako dalje. Tako da u tim situacijama vi delujete i na takav način, što je jako bitno. I bitno je da Pirot ima tu operativu. Nešto ima vodovod, nešto imate vi. Nešto imaju privatne firme. Privatne, da. Na to sam mislio da ne dao Bogu u jednom trenutku. Dakle, resti mi o tome nešto. Pa dobro da baš danas ne ureknemo stvar. Pa ja se nadam da neće. Da se kiša danas i sutra, ali prošli put je bilo okej, dakle prošli smo dobro. Da, bio sam tamo dobro. Na licu mesta. Kada su u pitanju poplave i... A to je mešavina kombinacija, to ima i smeća bačenog, pa kao... Da, ima svega, ali hoću nešto drugo da kažem. Dakle, puno toga treba da se uradi, da se poplava ne desi. I dosta toga se uradilo, dakle, čišćene su te reke i kanali koje ste rekli, nešto smo radili mi, nešto je radilo Srbija vode, dakle, i oni, pre svega je to njihova obaveza, dakle, vodotokovi su njihovi. To je jedan deo priče i vi napravite tamo određenu protočnost. Sada drugi deo priče je koja će količina vode da se slije u jednom trenutku, koji je to vremenski period, koji je intenzitet padavina. Dakle, mi smo prošli put imali onaj rast vodotokova, one bujice, iz razloga što je kiša padala
konstantno, ne onako snažno jako, ali konstantno danima, 5-6, koliko je toga, koliko je tu dana bilo. I došlo je do povećanja, do rasta nivoa vodotokova. Druga priča može da bude da padavine budu kratkotrajne, nekoliko sati, a da budu intenzivne, onda imamo problem i sa slivnicima, sa, pošto naša kanalizacija kišna i ova domaća, fekalna, kako je već treba zvati, nisu odvojene, onda dolazi do nemogućnosti da kanalizacija primi svu tu vodu, pa se onda u nekim najnižim tačkama to izlije u podrum i tako dalje. Dakle, složena je malo to problematika, nije tako jednostavno, ali pri ovakvim padavinama koje smo imali prošlog puta, mi smo bezbedni, što ne znači da ako padne, eto, u Kini je palo 400 litara vode za, ne znam, jedno posle podne, onda ćemo stvarno imati problem. Namerno ali sam... smo uradili puno toga da u onim malo jačim padavinama nemamo. Namerno sam ovu temu koja možda nije vaša, ali sam je pomenuo s obzirom da imate vozni park koji je već dosta raznolik, da tako kažem, je veoma kvalitetan, pa je to bila samo prva tema kada su u pitanju radne jedinice. Ne morate ih sve nabrojati, ali da izdvojimo neke za koje smatrate da ćete ih, da tako kažem, još više ojačati, još više finansirati, gdje smatrate da bi trebalo da budete još jači, razumete? Ne moramo sve da... Mi smo često govorili, ranije nam je uvod bio radne jedinice, broj radnika, sad ćemo da izdvojimo neke, da. Tako da mislim da ljudi već znaju šta mi radimo. Najveće, ajde da kažemo, najveće radne jedinice su higijena, čistoća, zelenilo i groblja. Da. Tu se i najviše ulaže jer imaju najviše posla, dobro, sad i parking servis. I mi u svakoj radnoj jedinici svake godine investiramo. Dakle, šta tu eventualno uviđate, snimili ste da bi eventualno možda trebalo još nešto raditi u onom smislu organizacionom, tehničkom, kadrovskom i tako dalje? Pa nema tu nešto ničeg novog. Vi ste često stalno na terenu i šta tu eventualno treba, ne znam, da li drugi gradovi imaju nešto što mi možda nemamo. Pa nemaju, može ove mašine koje samo da mi imamo, a da oni nemaju. Mi imamo dve autočistice. Jeste zadovoljni stepenom, recimo, u poređenju sa drugim gradovima? Kako da ne. Dobro. Svakako da smo mi iznad neću u detalje, idemo na sledeće. Ali hoću samo da kažem, grad veličine Pirota ima dve autočistilice. To je već, da, već velika stvar. Zelenilo, dosta toga ulažete, šta tu još? Pa tu je ona priča koju sam malo pre rekao. Dakle, mi imamo puno kosačica, puno tog tehničkog. Jeste tu spremni profesionalno za... U delu imamo 20 radnika. To je toliko, nemamo pravo na dalji prijem, a svake godine uvećavamo broj parkova i tih površina. Evo sad smo pomenuli drugi ring, to je nekih 1000 i nešto kvadrata. U ovom trenutku imamo preko 100.000 metara kvadratnih tih zelenih površina koje radimo, koje su zadate kroz program, a imamo bezbroj, evo, ova livada ovde pored iza nas, našeg studija gde smo sada, je ničija zemlja. Dakle, neko mi je skoro, građanska inicijativa mi je pisala neki mail, pa kažu da, niste vi nadležni, niko nije nadležan, takav odgovor smo očekivali, ali mi stvarno nismo nadležni. Neko treba da odredi nadležnost, dakle, ali mi i to radimo. To je imovinski odnos. Mi ćemo i ovo srediti, dakle, to ćemo vratiti. Da se pokose, da. Kako već. Imamo takvih površina na mnogo, mnogo, mnogo strana. I onda ne možemo sve da stignemo u trenutku. Ljudi, što je ljudski, jel te, traže da se to što pre uradi. Znamo i mi, vidio sam ja sve te travu do ovde. Ali je nemoguće to uraditi u jednom trenutku jer je ogromna, ogromna površina. Mi imamo dovoljno. Evo sad smo rekli, kupili smo još jednu veliku, to je ona velika auto, velika kosačica, on je zovu traktorska, to je ono, setneš, voziš kao na stadionu. Da. Imamo one male, imamo one trimere, imamo puno opremu, dakle, jedino je to možda još neki radnik, ali u ovom trenutku se ne može. Je. Ali je tu cilj da, ono što smo malo pre rekli, da radimo još zelenih površina, što donekle zavisi od para iz budžeta,
ili da one zelene površine koje su toga nižeg ranga da prebacimo u prvu ligu. Ono što je suština... I da ima što više cveća, dakle ja sam zato da sadimo što više cveća, da bude to šareno, lepo, jasno, evo, onaj kolibri, malo pre sam ga vidio tamo na slici. Ono što je karakteristika vašeg posla, da smo mi nekako tehnološki uvezani, da ne možemo mi bez vas, a na neki način u nekim situacijama ne da ne možete vi bez nas, nego činimo dosta toga što vama komplikuje situaciju. Tu smo, živimo u jednom gradu, komunalac je pirotski, mi smo pirotčanci, pa bi trebalo da se razumemo više. Tako sad, je, fali malo više pažnje. E, sad doću jedan primjer. Obično nekako možda ispije teta, s obzirom da se radi o pokojnicima. Mi malo govorimo o grobljima, ja imam 5-6 pitanja koja su tu, ja znam da dosta toga vi pokušavate, ali recimo ja sam nekada davno bio u Varaždinu sa KUD-om 1. maj i video jedno groblje koje je... Kao par. Da, fenomenalno. Sad, zato sam rekao ovo malo pre. Koliko je sad tu moguće da komunalac diktira uslove, disciplinu, koliko mi, pak sa naše strane, poštujemo naše pokojnike, pa tamo nešto pokušamo da uradimo, to je druga tema. Treća tema, koliko je moguće ograditi groblja da ne ulaze, neću pominjati ko sve ulazi, šta sve tamo nestaje. Imate li neki koncept da tu nešto pomerate napred, vi okosite, uradite tamo dosta toga, ali pa makar i da počnemo, evo ovo novo groblje je nekako uniformisani, ali ovo stara groblja, jeste tamo tuga, ali je tuga također i kad vidimo mnogo toga tako okolo. Je, tuga je manja kad je bar ta površina, taj prostor uređen, lepši, bar vam nekako... Ima oni koji poštuju svoje pokojnike, tako, odlaze tamo za sada nešto, pa, postave vaze i sutra nam dođe, ono nema ničega. Tako, iščupano. Tako je, slažem se nešto, radimo mi dosta na sređivanju grobalja. Tema je o kojoj čutimo, a svi imamo, govorimo. Pa jeste, malo je tema onako bolna i škakljiva, imamo... Šta je do vas, šta je do nas? Ajmo direktno. Ima tu dosta problema i dosta stvari. Dakle, prva specifičnost je što imamo tri groblja. Bilo bi bolje i bilo je dovoljno da imamo jedno, ali dobro. Dakle, imamo tri, to je tri puta radna snaga, tri puta ograđivanje, tri puta nečega što se radi. Dakle, to je jedan od problema. Drugi problem je što imamo staro pazarsko groblje, gde se vrlo malo toga može raditi. Dakle, onako postavljena bez plana, mjesta, gde se da, kako da. Snašo i stari spomenici i neke godine, tako da se tu malo toga može raditi. Po pitanju nemam dobar prilaz, jer su to često primere, pa ne može da se priđe, pa ovde blato, visoka trava, pa evo porasla je trava, mi travu nekako sad već se s tim borimo, uništavamo, kosimo, prskamo pesticidima i tako dalje. Mogu se srediti ostali prostori, dakle kapela, onaj prostor za to ste uradili, dobro, to ste uradili. I to smo radili, da. I to ipak liče na što, stavili neku česmu i tako dalje. Razmišljam o tome da te komemoracione, kako ih zovemo, trgove ispred malo da sredimo, ne znam koji bi tu materijal bio najbolje, dalje to taj behaton koji je onako beton, da. Ili nešto drugo. Možda nije loše da postoji. Da. Pričam dakle o starom pazarskom groblju. I to ograđivanje. Mi smo već po drugi put ogradili ono čelo, jedno i drugo. Prvu ogradu su razbacali, razneli, razbucali, što kažu, skroz naskroz, pa smo sad žice opet ovo ograđivali. Nose, ovo sa strane je sa žicama, tu prave stalno rupe, nešto nose, prave prolaze, ulaze unutra i tako dalje. Dakle, to su ti problemi. Stalni problem imamo na Tijabarskom groblju, sa proširenjem, dakle dole, evo i malo pre smo pomenuli, i ove godine moramo širiti taj prostor. Nismo malo pre rekli, dakle imamo 1 milion dinara izdvojeno u programu investicija za ovu godinu, da upravo radimo te ograde na grobljima, vidjet ćemo koliko ćemo da stignemo i koliko imate dovoljno para može ljudi, da se uradi. Jel imate dovoljno ljudi na grobljima? Koliko ljudi dobro, tamo je treba da ima na svakom groblju po 4 radnika, dakle 12, mi imamo 11, tu smo negde,
imamo problem što groblje treba da radi cijeli dan, pa trebate da imati prvu smenu i drugu. Tako je, da. Mi imamo nekad, evo, u subotu smo imali 4 sahrane, imali smo nekad i 5, i 6, i 7. Nije to uopšte lako, dakle, treba iskopati te rake, nije to mala količina zemlje, pa bude dve na jednom, jedna na jednom, jedna na trećem, pa ste onako rašireni. Dakle, ima tu dosta problema, ja pokušavam, kažem, trudimo se da i to sređujemo i mislim da su nam groblja sad u mnogo lepšem stanju i mnogo lepše izgledaju nego li nekad. Doneli smo onu odluku, to je ispoštovala Skupština, naš zahtev da spomenici budu uniformni kad je u pitanju visina, širina, dužina, da to ne štrči gore u nebesa. Tako da ima problema, ali eto, jedno pitanje je stiglo za Tijabarsko groblje, da li može da se ogradi? Tamo je malo komplikovano, onaj deo ispod Grčkog groblja. Da, deo, da, levi je na ograđenju. Jer tu ulaze, krade se mnogo toga. Tako, i još jedna stvar, i sad je upravo škakljiva. Upravo je taj milion dinara zaplaniran za ograđivanje dole na Tijabarskom groblju. Vidjet ćemo koliko će to imati para za tu dužinu ograde, koliko ćemo uspjeti da ogradimo, ali ako što se ne stigne normalno ove godine, bit će do godine. Dole nekoga prolazi put, da prolazi kroz groblje put. Jeste. Pa sad ću i ne možete nekoga zatvoriti taj put. Ali ljudi se žale da im se krade obilje. Jeste, krade se sve. Sad ću nekoga možda da uvredim, ali ću otvoreno govorim o jednom problemu. Ja sam, ajde sad, na zapadu video na grobljima piše zabranjeno unositi to i to, hranu, ne znam šta i tako dalje. Naši običaji ovde, nažalost, su takvi kakvi jesu. Crkva kaže da ne treba, ja sam razgovarao. Ne, ali zašto onda, i onda kada ostane ono tamo što ostane, to dolaze psi, to dolaze još neki drugi, nose. I ljudi i psi. Da, tako da. Tako je, ali mi to kažemo, to je za pokoj duše, to je za njega, to je za. I ostavljamo tu hranu, mada crkva kaže da to ne treba. Treba sveća, žito i vino. I dovoljno. Ali mi to radimo kao što su bili oni veliki venci, oni plastični. Da vaši ljudi odmah dođu kad se završi to, slone, da ne bi uzeli psi, pa da negde bacu. Pa prosto je nemoguće, ja mislim da bi se ti ljudi koji su ostavili tu hranu ljutili na nas, što smo to uzeli. Dobro, onda treba menjamo naviku. Promenit će se malo, valjda. Evo, ja sam ipak želio da o ovome govorimo, mislim da smo dosta toga rekli, ja se nadam da naši sugrađani. Da, i znamo svi o čemu se radi, ali eto, jednostavno smo nemoćni i malo zbog tradicije. Ajmo sad o nekim aktuelnim, savremenim stvarima. Naime, mi sa vama, imajući dobru saradnju, smo krenuli, prošle sezone smo radili projekat ove godine, pa ajde, projekat preambiciozno. Razumeli smo se da zajedno treba da postičemo da se menja svest. Ja ću to da naslonim i na postojanje regionalne deponije, koja gde se sada odlaže smeće na pravi način, više nemamo onu deponiju tamo koja je bila kod Tigra i tako dalje. Dakle, to su neke evropske stvari i neka ljudi razumeju da su to zaista evropske stvari. Sa vaše strane vi nastojite da učestvujete u tome na način koji je pravi. Prosto ste posejali kontejnere na sve strane, stavili one mreže, ste malo pre ste rekli, kupit ćete još i tako dalje. Mi smo ovih dana, ja ću vam nabacati sve pa očekujem od vas. Mi smo juče bili u školi Dušan Radović, bili smo u školi 8. septembar. Naš projekat ili naša zajednička priča zove se Ajde da živimo ekologično, odnosno da čuvamo sredinu u kojoj živimo, i procenili smo zajedno sa vama da treba krenemo od dece. Dobili smo zeleno svetlo od predškolske ustanove, dobili smo zeleno svetlo od škole Dušan Radović, tamo će prvi i drugi razred učestvovati, škole 8. septembar, prvi i drugi razred, i sad je ostalo da Sveti Savo i Vukarađić samo animiramo. I šta želimo da uradimo? Da 5. juna, na Svetski dan životne sredine, deca od onog otpada,
od limenki, od flaša, od ne znam čega, da razumeju da, da je to otpad, da naprave ponešto i da naprave malu izložbu, da deca crtaju nešto što se tiče ekologije, čuvanja životne sredine, da napišu ponešto, to je jedno, a ovi stari peti i šesti razred će zajedno sa profesorima biologije i još nekim i direktorima predložiti šta da urade da tamo u sredini u kojoj žive, u školskom dvorištu, da li srede vrt i tako dalje. Sa vaše strane vi ćete biti logistika u smislu da treba obezbediti ne znam, cveće, treba obezbediti možda neku klupu, treba obezbediti kontejnere koje ćemo farbati u različite boje i tako dalje i tako dalje. Evo, na takav način ćemo pokušati kroz vreme da utičemo zašto bi drugi u drugim gradovima ili u drugim zemljama bilo sve tako čistije, zašto Pirot ne bi bio simbol, evo, upravo toga. S obzirom na to da imamo jednu dobru komunalnu firmu koja odlično radi. Tako je. Tako je, odlična akcija, dajemo punu podršku svakako i u ljudstvu i u materijalnim sredstvima i u idejama i u kadrovima, dakle, odlična. U prošloj akciji smo isticali dvorišta i tako dalje, sad ćemo ponovo. Onda neke nagradili dvomesečnim neplaćanjem računa. Mislim da sve to ima smisla. Čini mi se da ljudi, dok im se problem ne desi, ne vide ga, ne mogu da ga zamisle. Mi nismo imali problem Užica. Dakle, nismo imali i imamo i dalje pijaću vodu. Ja sad se to nešto malo zamuti dole, pa ajde kao neki dan, ali Užic imalo veliki problem. Mi nemamo problem Bora, Pančeva, pa i Užica i sa vazduhom, sa zagađenom životnom sredinom, pa ne smete da izađete napolje jer ćete da udahnete sumpor dioksid, odnosno napraviti sebi u organizmu sumpornu kiselinu. Pirot sve to nema. Dakle, mi imamo, na sreću, ili smo pametno radili ili bolje razmišljali od nekih drugih, pa tih problema nemamo, ali da do njih ne bi došlo, trebamo raditi upravo tako, te neke akcije, da se podsjetimo da to može da bude, da to može da bude i drugačije. Skoro je neko rekao da udišemo vrlo čist vazduh. Bila su neka merenja. Piranska kotlina je predivna. Tako je, to je i zbog toga što valjda vodimo računa i zbog toga što imamo mnogo zelenila i što imamo ta pluća grada i parkove i tako dalje. Dakle, sve dok tih problema nemamo, a valjda ih nećemo imati, ne do nam Bog da ih imamo, jer onda nećemo znati šta sa njima da radimo, mi nekako nas onda ne dotiču te teme i ne možemo da ukapiramo da, ako se ne ponašamo na jedan pristojan način, da do toga može da dođe. Upravo ove akcije služe zato i upravo i treba kroz decu, kroz klince, kroz školu da vršimo tu edukaciju. Ako deca vode računa, roditelji će se stideti što tako oni ne vode računa. Tako ja i deca tek trebaju da žive i da nastave da o tome vode računa i da im to uđe u podsvest. Ne u svest, nego i u podsvest. Da. Mi smo imali te akcije ranije, one čistanke smo delili u prelepu knjižicu u nekoliko navrata, prvom razredu osnovne škole, zabavištu i najstarijoj grupi u vrtićima. Treba animirati decu, a najbolji način je da počnu o tome da razmišljaju ta neka animacija, kroz neku igru, da, kroz neku šalu, da im tu temu nametnemo. Mislim da je vrlo važno da razmišljamo o životnoj sredini. Ko misli drugačije, mislim da pravi veliku grešku. Tu je regionalna deponija kao, da tako kažem, ono što sledi dalje. Oni pripremaju projekat, imaće za recikliranje otpada, vi ste malo prepomenuli. Mi ćemo 5. juna postaviti, zahvaljujući vama, nekoliko kontejnera. Da deca razumeju, ovde će biti papir, ovde će biti plastika, ovde će biti staklo, ovde će biti limenke. Tako da to recikliranje je nešto što na zapadu je veoma značajno iz drugih razloga. Oni od toga prave pare. To jeste sirovina koja se prerađuje i dalje prodaje i pravi neki ekonomski krug sad. Kako da ne? Kod nas taj krug još uvek nije zatvoren kako treba.
nemamo mi još uvijek tu neku dobit, ali ne radimo to zbog dobiti, nego da se to skloni iz vodotokova i da, eto, vežbamo način na koji treba nešto da se odlaže. I upravo je ona malo pre priča koju sam rekao o onom potezu Djeram Radin Dol sa kantama, to je predpriča za neko primarno odvajanje smeća. Dakle, imat ćemo oko 4000 kanti, dakle 4000 domaćinstva neće izbacivati smeće u kontejnerima, već imati svoje kante. Vjerojatno ćemo naredne godine podeliti još jednu, da bismo odmah u svom domu odvajali to upravo, plastika, staklo, limenke, da, papir, od onoga što je baš ono za smeće i baš za deponiju, a ovo ćemo, evo ovo ćemo se prikupljati i vraćati ponovo kroz recikliranje u novi život. Ova pitanja što su bilo oko groblja, dosta njih je bilo od građana. A ovo što me također čini zadovoljnim je da i ova pitanja koja su stigla malo čas također pokazuju da ljudi menjaju svest. Vukadin Cvetković je recimo postavio tri odlična pitanja. Kada će zahtjev konkretno mjesne zajednice Krupac da im se postavi još nekoliko kontejnera, dakle menja se svest kod meštana sela. Drugo pitanje je također dobro, gdje odlagati građevinski materijal od ruševina. I treće njegovo, također dobro, gdje sahranjivati uginule životinje. Da. Da, što se kontejnera tiče, to će biti uskoro, nije samo zahtjev iz Krupca, ima... Dobro, ja sam pomenuo Krupac, ali je zahtjev širo. Tako je, samo da eto kažemo... Ja sam bio u nedjelju Brlog, Dojkinci, vidio sam i tamo kontejnera. Da, gore su kontejneri davno postavljeni, ja mislim da su prvo gore postavljeni, ali kažem, ima još nekih mesnih zajednica, odnosno još nekih sela, koji, kod kojih fale 2-3 kontejneri, to će biti sada kad stignu ove kante, kad povučemo ove kontejnere, pa ih ono što smo malo prepričali, preradimo, malo prepravimo, sredimo. Dakle, to nije problem, samo je pitanje vremena da, jer u ovom trenutku stvarno nemamo. I to je najmanji problem. Oko tog šuta odluka neka opštinska je da se to vozi gore na iznad strelišta, kako beše se zove to sad gore naše, gdje je ranije Tigar izvozio otpad ili već ko. Dakle, to se vozi gore. A što se tiče uginulih životinja, tu za sad nemamo neko rješenje. Dakle, u ovom trenutku to se ranije sahranjivalo na deponiji, što je bilo glupost. Bila je ideja da, dakle, to je ostalo valjda na toj ideji, to je vodilo odelenje za urbanizam i građevinarstvo, resorno naše odelenje opštinsko, naše ministarstvo, da se kupi jedna ona hladnjača, pa da se u njoj čuvaju te uginule životinje i kada se to napuni da se vozi u kafilerije. Mi smo sada, i to ćemo vjerojatno vrlo brzo uraditi, sa firmom, eto sad ja iz Vojvodine, ali nije bitno, dakle tamo ima jedna firma koja ima kafileriju, nam je bliže Paraćin, ali ova firma već radi na ovom prostoru, dolaze do Bele Palanke, pa smo se dogovorili, dakle, da mi čuvamo u zamrzivačima uginule životinje, oni imaju sve propisano kako se to radi, i da oni na naš poziv dolaze, pošto već dolaze do Bele Palanke, da dolaze da uzimaju i naše uginule životinje. Ja sad pričam o uginulim životinjama koje mi pronađemo, dakle, ima zgaženih pasa, ono što nam nastrada u azilu. Dakle, mi ćemo taj problem rešavati na ovaj način. Da li tako mogu da se reše i ove uginule životinje, domaće životinje, dakle, po selima, verovatno tu čovjek pita šta da radim kad mi ugine krava ili ovca. Da li to može tako, ne znam, evo, verujte mi, ali resorno odelenje će to rešavati. Trebalo je već prošle godine da se uzme ta hladnjača, jer mi nemamo to stočno groblje i više se od toga i odustalo, nije to više trend. Stočno groblje je pogrešna stvar, dakle, radi se sa kafilerijama i životinje se tamo prevoze, jer se posle od toga dosta stvari koristi. Slušalac nas kritikuje, nismo pomenuli azil. Pa azil je tu. Azil ja sam pre neki dan prepun pasa. Slika sam tamo. Jeste, azil je tu, prepun je pasa. Mi stalno pokušavamo da tamo nešto... Dođe neko da uzme svog psa. Nešto unapredimo.
Sad imamo tu saradnju. Vi ste s ovom ženom krenuli? Da, sa Monikom. Da. Sad imamo i ovu saradnju sa ljudima iz Kovina. Kod njih je to dobro organizovano. Puno je uključena ili je 100% uključena komunalna inspekcija. Puno toga oni rade. Mi smo ovdje nekako usamljeni, ali ajde, valjda će ta priča da se promeni. Data je ta nova strategija, čeka usvajanje na skupštini, ona će promeniti puno toga, obavezati još neke ljude, još neke institucije da se bave tim problemom. Za sad je jadan sam i komunalac i stvarno nam taj posao ne ide baš kako treba. Puno toga mi radimo, 170 pasa u azilu, trošimo ogromnu količinu hrane, kupujemo sad i one granule, skupljamo iz tigra, bolnice, vrtića, onu hranu koja je ostala iz menze. Ali, nažalost, na ulicama i dalje ima dosta pasa. Da li ih neko dobacuje iz okolnih opština, dovozi, pusta, kažu da i toga ima. Tako da, kažem vam, nismo rešili problem. Ne mogu da kažem da smo problem rešili. Nekog tamo pomaka, imate čovjeka, vidio sam koji. Nekog pomaka ima, tako je, imamo 4 radnika. Rade oni ljudi puno, ali se broj pasa ne smanjuje jer ne smemo da radimo eutanaziju. I dalje se psi razmnožavaju, i dalje ih neko pusta iz svog dvorišta. I mi smo tu nekako tako između dve vatre, između onih koji opet smo mi na početku ne vole pse i između onih koji ih obožavaju. Mi smo tu negdje u sredini pa nam po čvrgu lupi i jedna i druga strana, ali svakako to ipak napreduje. Ne mogu da kažem da je problem rešen, ali napreduje. Krenuli smo to udomljavanje. Pa eto, mjesečno se 10-15 pasa nekako pronađe svoj novi dom. Što je dobro i što je najbolje, da pse koje ste pokupili, koje je neko vratio i bacio na ulicu, da neko drugi u domu i da ih nemate u azilu. Ali eto. Pa sve je toliko. Slobodan Jovanović iz Njilana, evo i ovo je dobro. Kaže da fale kontejneri za plastičnu ambalažu, da li ćete uskoro postaviti? Da, mi evo, rekli smo 45 je stiglo, 45 treba da stigne. Naša ideja, pre svega, bit će nešto iza sela. Mi smo ispoštovali do sad nekoliko sela, nažalost Temska i Sukovo imaju i kontejnere za smeće i za plastiku i vrlo smo ih ispoštovali, ali kažem, nažalost, najslabija naplata. Želja nam je, namjera nam je da u gradu svaka lokacija koja ima kontejner za smeće, da na toj lokaciji postoji jedan kontejner za pet ambalažu, za te sekundarne sirovine. I sa tih 90 kontejnera koje ćemo uzeti ove godine ćemo to postići. Dakle, trenutno imamo 205, sa ovih 90 imat ćemo 295, što je otprilike broj koji je potreban. I onda je namjera da krenemo u selima sa također postavljanjem tih kontejnera i to će biti od onoga što može u ovoj godini, nešto ćemo dati, a ostalo će ići baš onako na mnogo u narednoj godini. Dakle, naredne godine će sela dobiti, verujem, sva ili skoro sva će dobiti i te kontejnere za plastiku, a ove godine, pored onih 5 ili 6 koje već imaju te kontejnere žičane za pet ambalažu, i ove godine će neka sela dobiti, mislim da će ostati jedan određeni broj. Naredne godine idemo onako na... Da. Sat i 15 minuta govorimo, razgovaramo, baš je neko brzo prošlo vreme, postavili smo vam dosta pitanja, stiglo je 30 pitanja naših sugrađana, nešto smo kroz naša pitanja odgovorili. Dakle, ono što je konstatacija, juče je Radovan Nikolić rekao da je toplana ove godine poslovala s dobitkom. Toplana ima velike projekte, KFE4 koje radi, vodovod i kanalizacija radi veoma dobro, ima također velike projekte koje radi. Sada smo čuli od vas i dobra organizacija i dobar rad na terenu, dakle tri pirotska javna preduzeća mogu da se pohvale, ja su među retkima u Srbiji koje dobro rade,
ako je tu sportski centar kao javno preduzeće, znamo šta se oni rade, tako da sa te strane ne znam da ne zaboravim neko, podsjetite me, vi ste dugo u politici. Dakle, možemo budemo zadovoljni i organizacijom, nema nekih problema, ne izlaze. Nešto, mi trebamo da budemo prezadovoljni sa tim što ste rekli i ja sam prezadovoljni, ne zadovoljni, nego prezadovoljni. Ljudi, opet kažem, dok se problem ne desi, ljudi ga ne mogu nekako vidjeti. I ne poštujemo mnogo. I ne poštujemo. Da. Ogromnih, ali ogromnih problema ostale srpske opštine ili opštine u Srbiji imaju sa javnim preduzećima. Ima Republika Srbija problem sa javnim, sa svojim javnim preduzećima na republičkom nivou. Strašan je problem, ogromne dubioze, veliki iznos para koji nedostaje, loša usluga, radnici ne primaju plate, građani žive u haosu, evo... Eno, u Vinči što je bilo. Vinča malo zatvorena, možda izvezete smeće dva dana. Beograd gotovo, da je bilo lepo vreme, možda bi već pričali o epidemijama. Dakle, radi se o vrlo važnim stvarima i zato se formiraju javna preduzeća. Javna preduzeća rade posao od opšteg interesa. Tako je. Dakle, to je opšti interes i vrlo važan posao. I vrlo je lepo kada imate eto, firme koje vam posluju pozitivno. I još jedna stvar, pored te dobre, pristojne ili odlične usluge koje vam pruže ta preduzeća, kada posluju pozitivno, ne opterećuju budžet. I to smo pričali. Dakle, da su naša ta tri preduzeća iskazala 200 miliona gubitka, minusa. To bi bio napad na budžet. Budžet bi morao da isplati ta sredstva. 200 miliona je manje za asfalt, za park, za trg, za most, za bazen, socijalu. Za ne znam već šta, za socijalu, za sport. Dakle, a to druge opštine imaju i onda su im zato slabi budžeti i zato vrlo malo stvari u svojim opštinama rade. Mi ovo što imamo treba da budemo zadovoljni, kažem i prezadovoljni, i ja jesam. E sad, ko nije, ono što nije, smo ja ga verovatno neću ubediti sa ove radi berečenice. Radi se o skromnim, da vrednim ljudima, ali hoću da kažem da se radi o vrlo, vrlo ozbiljnim stvarima i ne trebamo se tu igrati zarad eto, neke politike ili neko mi se sviđa, neko mi se ne sviđa. Boban Tolić ima bradu, a Nenad Punović ima lepšu. Belu. I Beliju i tako dalje. Dakle, ozbiljne su stvari, nemojmo tamo, bar gde nemamo problem, nemojmo ga tražiti, jer na puno mjesta imamo probleme, pa ako nam je do problema, ajde da njih rešavamo. Tamo gde ih nema, nemoj da ih veštački pravimo i da ih tražimo. Dragi slušalci, dragi gledalci, eto, to je bilo to što smo danas želili da vam ispričamo kada je u pitanju još jedno naše javno preduzeće. Gospodin Boban Tolić, direktor komunalca, bio je ovde. Sve ono što smo smatrali da je interesantno i u odnosu na vaša pitanja. Pa rekli smo puno toga, samo još da građane, evo, ja za kraj... Bilo jedno pitanje sam postavio za odjelu, drugi put. Da zamolimo građane da izmire svoje obaveze. To nisam, puno znači, to sam da zaboravio. Mogli upravo da radimo. Koliko vam dugujemo? Što radimo, pa negde oko 50 miliona. Da sigurno bar svrate do naše firme, imamo reprograme, imamo puno toga što je nadzorni odbor doneo kao odluku, da možemo ljudima koji su u teškoj situaciji ljude, da pomognemo, da nešto otpišemo, da i tako dalje, da sad ne objašnjavam sve to. Svratite do komunalca, izmirite svoje obaveze, poštujte sve ono što smo zajedno uradili, dakle poštujte kontejner, klupu, kanticu. Ne lomite nam bagrenje. Ne lomite nam bagrenje. Klupe, živite korpe za ekologično, smeće. Tako je. Čuvajte ovu našu sredinu, čuvajte ovo malo što imamo, nemamo ni mi nešto mnogo, ali dajte bar to malo što imamo da sačuvamo. I eto, da probamo da budemo dobri ljudi. Valjda nije teško biti dobar, ne znam. Ovo je najznačajnije na kraju, da budemo dobri ljudi, kad budemo dobri ljudi, onda ćemo sve razumeti. I nećemo popovati i pametovati. Hvala vam lepo. Još jednom, gost u našoj emisiji Pressing danas bio je gospodin Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalaca.